Evo, u bojama sam proleća, svugde oko nas cveta, pupi, ljudi su dobro raspoloženi, radujemo se boljoj budućnosti, Bože zdravlje. A ovde u hotelu Cepter imam priliku da uživam u jednom novitetu. A to je novi čaj u zemlji Srbiji. Ako ste mislili da smo sve do sad probali, e, nismo. To je CBD čaj od kanabisa. Proizvodi ga domaća firma koja se zove Botanicus, jako lepo i lepo zvuči, 100 dukata vredi. I evo ja ću danas sa uživanjem uz ovu emisiju i za ovaj divan razgovor srkutati ovaj čaj koji sam već probala i mogu vam reći da je veoma prijatan, da ne mogu sada da kažem da se tu nešto epohalno dešava, zato što on nije... nije psihogen, ne utiče na psihu, potpuno je prirodan, pravljen od najboljih i najkvalitetnijih listova, cvetića i delova biljke kanabis. Odobren je od Ministarstva zdravlja, 100% prirodan i 100% spreman za vašu upotrebu. Ima različitih pakovanja, ja volim ovaj kesicu i to je to, jel' tako? Sada kad sam sve lepo ispričala o ovom čaju, naša gošća će ispričati nešto o sebi. Svi je zovu Milica Zavetnica, a sa nama je Milica Đurđević Stamenkovski. Zašto imaš, devojko draga, dva prezimena? To je tako komplikovano. Pa dobro, to je sad postala neka praksa da me svi pitaju. Pa eto, iz poštovanja prema ocu, zadržala sam devojačko, iz poštovanja prema suprugu i njegovoj familiji, naravno, pridodala sam i njegovo prezime. Moj otac nema muške dece, to je velika tragedija za njega, možete zamisliti. I onda, eto, mislim da nekako lakše to preboleo što sam zadržala Đurđević. A pretpostavljam da vi imate iste muke i znate kako izgleda kada vas narod prihvati sa jednim prezimenom pa to promeniti. I negde izbog te moje identifikacije sam zadržala svoje Đurđević. Tvoje političko opredeljenje je nekako krenulo, sorry, formiranje tvog političkog opredeljenja krenulo je još iz ranog detinjstva. Ja sam se zapanjila da si kao malo dete, kao mala devojčica gledala podjednako, sa podjednakim interesovanjem i crtaće i dnevnik. To još nisam čula. Da, još nisam uspevala ni da ga izgovorim kako treba, ali volela sam zaista. Koliko god to delovalo sada zastrašujuće, ne znam, ja uvek... Nije zastrašujuće, samo onako neobično za taj uzrast. Neobično, kao oni starmali ljudi. Ali to je zaista interesovanje za tu temu i ona se javlja kao što se recimo nekom javi interesovanje za muziku, za književnost, za likovnu umetnost i tako dalje. Tako se meni javila ta ljubav prema politici, odnosno prema pre svega mom narodu. Ja kažem uvek, rodoljublje i patriotizam, to nije ideologija. Znači, to nije neka matrica gde će nam neko nas naučiti kako, šta znači biti patriota, pa ćemo mi tu postupati. To je prosto emocija koja postoji ili ne postoji. Ona se javlja od detinjstva kao i ljubav prema roditeljima, prema prijateljima, prema okruženju, prema svim drugim stvarima, tako i ljubav prema domovini. Ja ne bih to nikada svrstala u neku političku teoriju, nego zaista u jedan osjećaj. Tako da me raduje i ovo, moram da se nadovežem što ste pomenuli. Svaki put kada čujem da se nešto proizvelo u Srbiji, to me onako baš posebno obraduje, naročito kada je nešto ovako autentično i drugačije. I s obzirom na to da se bavim ovim stresnim poslom, moram da kažem da ste sve u pravu, ja pijem taj čaj i zaista mi puno pomaže da umiri dušu. Mnoge stvari radimo kako bismo umirili telo, psihu i tako dalje, ali ovo zaista umiruje dušu i pomaže onako da sredimo misli uveče pred spavanje. Je li imaš brata, nemaš sestru, je li imaš? Imam, da, imam dve sestre po ocu, ali pošto kažu to u narodu ima, nema brata dok ne rodi majka, onda nekako... uvek sebe identifikujem kao jedinicu, zato što po majci nemam. Međutim, naravno, imam dve sestre koje volim i jedna je starija od mene dosta, ona je inače glumica, a druga sestra je dosta mlađa, tako da... Gde je glumica? Moj otac je veliki ljubitelj ženskog roda, tako da on nije mogao da podnese da sa jednom ženom ima tri ćerke, nego svaka ima svoju majku. I to se mi šalimo da on je stvarno maestro, ali svi smo u dobrim odnosima i... trudimo se da održimo tu familiju. To je dobro i to je dobra matrica, u stvari. Otac ti je novinar. Moj otac je bio novinar takođe. Bio novinar u politici. I to možda i utiče na naše odrastanje. A vidiš, ja sam se nekako sklonila od politike.
I... Ali niste od javnog života. Ali nisam od javnog života. Da. Pa dobro, ja, iskreno da vam kažem, ja politiku vidim zaista kao neki poziv, ne kao profesiju, nego aha, kao poziv da, i kao neki instrument, prosto i neko polje gde ja mislim da mogu najveći doprinos dati svom narodu i svoje zemlji. I kad mi neko kaže čime se ti baviš, ja sam politikolog po zanimanju i to jeste i moje neko zvanje, ali sa druge strane ovo zaista vidim kao neku svoju misiju i prosto potrebu da pomognem. Tata jeste novinar, znate vi kako to izgleda. To su zaista putovanja, neprospavane noći čekajući njega kad je odlazio za vreme rata da radi reportaže itd. itd. A zaista sam tu upoznala sijaset ljudi još od ranog detinjstva, istinskih intelektualaca. Zašto kažem istinski? Zato što su to bili ljudi koji su stekli zvanja i znanja, ali nikada se nisu gordili pred narodom, nego su uvek nekako bili deo tog naroda i razumeli su i te neke ljude koji čak nisu znali ni da se potpišu, ali su bili prepuni mudrosti, želeli su da ih saslušaju. Jedna interesantna priča, kada je akademik Radovan Samardžić, pokojni, dolazio kod nas u kuću, moja baka mu se požalila kako tata puno putuje i prosto onako zabrinuta zbog svega toga, pitala ga je za savjet. On kaže, pa šta ćete majko, to je svetski čovjek, morate to da razumete. A ona kaže, pa možda je svetski, ali nije svoj. I tako neki put te neke njene mudrosti... Misleći na porodicu, na decu... Misleći da ostaneš svoja, što znači biti svoj? Ipak da, biti tu svoje najmilije da, i ne vijati puteve tamo gde ne možeš svuda na kraju dokučiti i stići. Ali opet, jako je važno biti i svetski i svoj, i kako kažem na reklama, i svetski i naš. I mislim da je to negde i moja ideja, da pomirimo te neke naše tradicionalne vrednosti, na izgled možda konzervativne, ali one jesu kontinuitet, to je nešto što je oprobano i to je naš koren. A da opet budemo jedna mlada grana koja će uvek listati, nadovezivati se na moderne tekovine, na savremene tekovine i da pomirimo da danas jedna Srpkinja bude spoj tradicije i modernog, da je neko ne stavlja u stereotipe. A imali smo sijaset takvih primjera, ja kažem još o Čučuk Stane koja je govorila pet jezika, ali bila kadra pet i pet jezika, da, to nisam znala. Da, i između ostalog, eto, to je za vas interesantna priča, ona je, s obzirom na to da je njen drugi brak bio u Grčkoj, udala se za Grka nakon Hajduk Veljka, Jorgakis Olimpiosa, koji je bio jedan od takođe ustanika u borbi za oslobođenje Balkanskog poluostrava od osmanske okupacije, i ona počiva danas u Atini. Ne znaju se, nema spomen ploču, nažalost, eto, jedna lepa inicijativa koju, eto, bih voljela i svi zajedno kao društvo da pokrenemo, da u Atini ona dobije svoju spomen ploču, da naša ta velika heroina koja je i srpska... A zna se da kom groblju počinje? Tako je, gde je njena porodica, ali ona konkretno nema, inače je ona iz jednog sela pored Negotina Sikole, ali ona je baš taj pravi primjer, jedna žena koja je zadivila tadašnji poznati svet prosto, ali s druge strane bila svoja Čučuk Stana i Sikola, ali Čučuk Stana koja je smela i da pokrene zaista epohalne stvari. I tako niz, zaista imamo primjera kroz našu istoriju žena koje su bile ono što jesu, bile su Srpkinje, bile su tradicionalne, nisu imale problem da nešto skuvaju, da naprave neko tradicionalno jelo, ali da sa druge strane budu impozantne u svom stvaralaštvu. Kakve su Srpkinje kao supruge? Pa opet je to sve individualno, mada postoje neke stvari koje jesu neke generalne karakteristike kao i u svakom društvu. Dosta se to promijenilo u odnosu na neki period koji smo ranije imali. Nažalost, svedoci smo da već 20 godina u emisijama pa i zabavnog karaktera se provlači stalno ta matrica da je brak mrtvo slovo na papiru i tako dalje, da je to neka omča oko vrata, da treba izbjegavati to i tako dalje. I sada neki su to shvatili ipak suviše onako rigidno i poverovali su da to zaista jeste tako. Ali mislim da su Srpkinje borbene i dan danas i da su one spremne da budu i domaćice, i majke, i žene, a da sa druge strane budu uvek doterane, obrazovane, pristojne, srdačne, komunikativne, uspešne u svom poslu. I da one vrlo često, radeći sve te kao mađioničari, kao hobotnica jedna sa stotinu pipaka, ne očekuju nikada neku naročitu nagradu, već uvek iščekuju neki novi teret. I tako smo, što bi rekao naš narod, svikle da radimo, ali moje neka iskustvo u razgovoru sa ljudima, što sa istoka, što sa zapada, prijatelja koje ovde ugostimo i kroz politiku i ovako privatno, uvek kažu Srpkinje su neverovatne. Evo, ja sam udata za Grka kao Čučuk Stana i moj muž, koji je već prisutan u javnom životu
Srbije preko 20 godina, sve on vidi, sve posmatra i kaže srpskoj ženi treba podići spomenik. Tako je. Zato što je spremna sve da izdrži, sve da da, ali da mi malo oslobodimo tu ženu i da neke malo drugi rade, neka joj malo pomognu i prosto mislim da se naše žene nekada bespotrebno žrtvuju, jer im niko neće reći hvala. Ali aj sada da od te žene mučenice pređemo na savremenu ženu. Pa da je to više žena borac. Da, da, da. Da. Sve je više žena u politici. Da. Da li je ženski senzibilitet sigurniji u političkom životu nego muški? Pa znate kako, evo, samo i jednu bih rečenicu dodala na ono što ste malo čas rekli. Slažem se da ste u pravu i da je veliki teret na plećima žena i da treba da nastojimo kao društvo. Ne govorim ja to zaista kao žena, nego trudim se da budem objektivna. Da ih nekako rasteretimo i da im pomognemo. Čak ta neka ravnopravnost ume u određenim trenucima da bude vrlo i zamorna za nas žene. Da mi moramo da budemo, što se kaže, i u preduzeću i u kući. Ali opet, Bog daje tereta onoliko koliko neko može da podnese. I to je zaista dokazano tako, a očigledno da smo mi žene pokazale da mnogo možemo. Da smo jači pol. Ja zaista mislim da u bilo kom poslu, u voditeljstvu, novinarstvu, u medicini, ne treba ljude deliti na muškarci ili na žene, već na one koji su manje ili više upozni, manje ili više iskusni, koji poznaju materiju bolje ili slabije. Samim tim tako vidim i svoje zanimanje. Mislim da ne treba praviti od žena u politici nekakve kvote, pa da sada mora 40% da bude žena. Pa ne, zašto? Ajde da se izborimo na osnovu nekih drugih karakteristika i naših kvaliteta pre svega i da tu konkurišemo. Ne zato što je neko zakonom propisao da to tako mora da bude. Dovolj je zakonom otvorio vrata ženama. Slažem se, ali evo ja ću pošteno da vam kažem kako to u praksi deluje. To možda nekom će sada delovati da ja hoću da izgonim žene iz politike. Naprotiv, mi smo recimo kod nas u stranci, evo konkretno, je mnogo veći broj žena koje su i u organima stranke i koji su bile kandidati za narodne poslanike i tako dalje. Dakle, mi to pokazujemo u praksi i to nije zato što su one žene, već prosto su bile u određenom datom trenutku kvalitetnije i kadrije da iznesu uloge koje su im poverene. Međutim, u praksi, nažalost, se dešava da se tim ženama, da se one samo stavljaju na listu uz preporuku da se kasnije povuku, da se ispuni, što je norma, ali ne i suština. Znate, zakon uvek može da se izigra kada se tako piše i kada se od svega prave kvote i brojke, a suštinski mi treba da stvorimo jedan drugačiji ambijent, da ne podstičemo kvotama žene da uđu u politiku, nego da ih podstičemo na drugi način, evo na koji. Recimo da napravimo svi zajednički, mi imamo naše razlike politički, to je potpuno u redu, ali ajde da se svi dogovorimo oko jednog, da imamo jedan kodeks ponašanja, pristojnosti, da se ničija porodica ne provlači kroz blato, da se ne zadaju ti neki niski udarci, uvrede, da se ne prave neke fabrikovane afere, da se ipak napravi neki kodeks i pristojnosti u medijima, da ne bude ono da svako danas za svakog može nešto da iznese bez bilo kakvih dokaza, nego da kaže kako naš izvor javlja. Pa ti kroz to kako naš izvor javlja možeš da ga nakitiš, a vi kao neko ko je iskusan u javnom životu znate da demantije obično nisu delotvorni. Su na 10. strani. Tako je, na 10. strani, ostave vas tamo negde, Bože me prosti, među čituljama. Ali šta je suština? Ajde da napravimo jedan ambijent pristojan, gde će biti zdrava sredina, gde će ljudi shvatiti politiku kao bilo koje drugo zanimanje ili poziv, sa argumentovanom diskusijom, sa istinskim dijalogom i samim tim to će ohrabriti žene da one neće biti prokazane, satanizovane i blaćene ukoliko počne samo zato što su žene. Tako je, samo zato što su žene i da neće biti. Ja sam često, recimo, posebno na početku imala sagovornike koji kažu pa ja bih vam sada rekao, ali neću zato što ste dame. Ja kažem ne, molim vas, insistiram, baš zato što sam dama, ja jedva čekam, ali to je da vidim koliki ste vi džentlmen. Kažite mi da vidim koliki ste vi džentlmen. A upravo me sa time najviše pokušao da uvredi, kao rekao bi mi, ali neće zato što sam dama. A u suštini to je obično nedostatak argumenta, pa pokušavaju na one ad hominem argumente da se vade. Koliko imate vremena za svoj privatni lični život? Pa, znate kako, koliko dosta imaš? Mojih... Čekaj, ja sam rekla da ćemo biti na ti. Koliko, Milice, imaš vremena za svoj lični život? Pa trudim se da pronađem. Trudim se da pronađem, jer znate,
ako se bavite politikom, a ne znate koliko košta kilogram hleba, odnosno ovih 600 grama u prodavnici ili litar jogurta i litar mlijeka, onda vi apsolutno otuđujete se od naroda, od realnog života i imate situaciju kako mi imamo decenijama unazad. Da jednostavno ljudi koji su na ključnim pozicijama zbog tog svog izolovanog svijeta u kome žive, nemaju predstavu šta znači kad ti stignu računi, kad uđeš u prodavnicu pa potrošiš tamo 2-3 hiljade dinara, okreneš se i vidiš u korpi nema ništa. E, ja se trudim da te neke stvari održavam, da imam te neke svoje rutine, da odlazim redovno i u kupovinu, u nabavku, da kuvam, da spremam, da imam taj neki dodir sa realnim životom i nastojaću da što duže se tako ponašam i što više kako bih mogla da prepoznam sutra te neke realne potrebe građana naših koji nemaju dodira sa politikom. Tako da trudim se da nađem... Jeste vi ušli u Skupštinu? Mi, nažalost, nismo. Ne. Mi smo kao najmlađa stranka nastupili na izborima, osvojili smo jedan pristojan rezultat za prvi put sa kojim ja jesam zadovoljna s obzirom na sadašnju situaciju, ali ono što je ohrabrujuće, posljednja istraživanja su pokazala da ćemo mi na sljedećim izborima postati parlamentarni, odnosno da će se naš glas čuti u Narodnoj skupštini i to me raduje. I znate, možda smo mi mogli da pravimo neke trule kompromise i da odustanemo od nekih svojih načela pa da nekim prečicama dođemo do institucija, ali verujem da dosljednost u životu dugoročno uvek donosi rezultat i pobedu, a mi ovo nismo gradili da bismo eto, bili hit za jedno leto, već ipak da trajemo. Mislim da je to nekako najveći dokaz nekog uspeha, trajanje. Kako pomoći srpskoj ženi danas, ako nema profesiju, ako je domaćica, ako je vezana za kuću? Kako da ona napravi neki profit? Da, pa žene kuvaju, peku kolače, prave zimnicu, prodaju. Da, pa ja se trudim da budem često u kontaktu sa tim ženama, preduzetnicima, ženama koje gajite radinosti, tradicionalne i tako dalje, sa ženama koje kuvaju i tako dalje. Međutim, evo, pomenut ću jednu aktivnost koju smo mi nedavno pokrenuli, dodelu besplatnih udžbenika, zahvaljujući našim članovima koji su imali i veliko srce i prepoznali da je sada trenutak da se podrže roditelji koji podnose veliki teret. Znate i sami šta znači kada imate, kada ste posebno samohrane majke ili samohrani roditelji, znači, evo govorimo o ženama, najveći broj onih koji su se javili sa molbom da im se udele besplatni udžbenici su samohrane majke uz propratno pismo zahvalnosti gdje kažu da to njima zaista mnogo znači. Tako da je to bio neki naš doprinos konkretan, ali ukoliko me pitate kako sistemski to da se reši. Evo recimo ja nedavno sam baš posjetila jug Srbije gdje sam razgovarala sa našim vrijednim ženama koje svaka od njih zna da napravi ajvar. I onda smo sinuli na tu ideju, dajte da ih umrežimo u jednu vrstu zadruge, da one postanu veliki proizvođači zimnice, da imaju tržište, da država obezbedi plasman njihovih proizvoda, a da one obave sve ono u čemu su najbolje. Dajte da ono što je najbolje, da uvežemo, da ih okupimo, da ih saberemo, ali da se podstaknu na takve stvari, da ne ih zasipamo nekakvim birokratskim preprekama i da ne dozvolimo da ti krupni monopolisti ruše tu neku njihovu početnu inicijativu. Mora da se pomogne žensko preduzetništvo, da se pomognu talentovani ljudi. Mi imamo zaista, mi smo narod koji je jako kreativan i to je onaj kvantni um o kome je još Tesla govorio, naš srpski, prosto na ovim prostorima je to tako. I uz mali zaista podsticaj mi možemo čudo da napravimo. Tako da recimo evo kada govorimo o tom ženskom preduzetništvu, to je jedna od mojih ideja. Ženske zadruge, ženska udruživanja, akcionarska Bravo. Društva. I naravno, apsolutno da država stane iza njih. Ti si mlada žena, u srećnom braku, u poštenom, lepom životu našla si sebe u politici, pa te naravno očekuje jednog dana i majčinstvo. I evo, od firme Herba Svet, to je ova roza kesa, možeš slobodno da uzmeš, to je tvoje. Unutra su preparati razrađeni u našim domaćim laboratorijama, Herba Svet je domaća firma. Veoma cenjena, možeš slobodno da izvadiš, tu je Femisan A. Ispašće sada da je ovo i namešteno, da ja sve vaše proizvode, vaših sponzora koristim, ali zaista je tako. I moram da kažem da su mi ove kapi puno pomogle jer sam ranije godina imala izuzetno bolne cikluse. To većina žena zna šta znači, da. Koliko parališe tih dana, tako da mi je ovo stvarno pomoglo. Da. A ovo je sada Femisan A u kapsulama, obogaćen zlatnom makom.
Tako da sigurno će ti prijati. Devi regenerativna krema je fantastična i za ruke i za stopala. Žene koje su u poslu, koje provedu dosta vremena na nogama, jako će prijati. Također firma Sarantis, evo da... Ovo je femisin B. B, da. Dobro. Hvala vam, to može tvoje mami. Puno učinili, pa dobro, da. Da. Prave ženske stvari. Da. I još jedan prijatelj Suzaninog izbora je kompanija Sarantis, koja uvozi fantastičnu i kozmetiku i sredstva za kosu i parfeme. I ovo je jedna lepa BU kolonjska voda i dezodorans. I još nešto je ostalo za sam kraj. To je izdavačka kuća Vizantija. Poklanja lepo jednu ime. Knjigu. Da. Tako je. Kako je teklo podizanje škola u nekadašnjoj Srbiji s kraja 19. veka i kako je podignuta prva škola u Kumodražu. Autor je jako poznat, istoričar, tako da će ti biti verovatno zanimljivo. Unutra ima i originalnih dokumenata koji su odštampani i neke hronologije, istorije. Živimo u gradu koje treba bolje upoznati. Inače, iz Kumodraža je vojvoda Stepa Stepanović, legendarni, i porodica Stepanović tamo živi. A za kraj, eto, podsjetili ste me jedne anegdote koja pokazuje kako su naši ljudi nekada veliki bili, tako skromni i prizemni. Kad je došao poštar da mu donese penziju, kad je on video kolika je ta penzija, vojvoda Stepa, on ga isprašio i rekao: sram te bilo i one koji su te poslali, tebe što si donao, da vi meni na ovu sirotinju narodnu toliku penziju ste doneli danas. To ispada da je socijalista. Da, ispada, da, ali hoću da vam kažem, vidite kako su neki ljudi ipak uvek više brinuli o nekim kolektivnim potrebama nego samo o svojim ličnim. I to i jeste moja poruka, da se ipak borimo i za ono što je naš kolektiv. Naravno, da budemo kao individue izgrađeni. Evo, vi ste meni sad pomogli ovde, dali ste mi terapiju za dušu sa čajem, dali ste mi ovo da mirišem, ovo ste mi dali za telo, a ovo za um. Tako da, rehabilitovala sam se da mogu dalje da radim za kolektiv. Tako, dobrodošla u Suzanin izbor i nekom drugom prilikom. Hvala, stvarno si sjajan sagovornik i ima s tobom čovek šta da popriča, ima od tebe čovek nešto i da nauči. Hvala, zadovoljstvo je moje. Čak jako ja mogu da ti budem mama po godinama. Još jedan Suzanin izbor i Milica Đurđević Stamenkovski.